zajedno u harmoniji. Ali sve se promenilo kada je nacije vatra napala. Samo je Avatar, koji je vladao svim elementima, mogao da izostavlja. Ali kada je bio najsrećniji svet, stotinu godina je prošlo kada smo moj brat i ja otkrili novog Avatara, vladara vazduha po imenu Eka. Iako sjajno vlada vazduha,